boy. I pozdrav svima, dobrodošli u novu epizodu Jungle A to Z, sa Dabom imam ljudi 123. 1, 2, 3 epizoda. Ja sam spreman da gazim, nadam se da ste spremni vi ljudi. Konačno se vrati u Jungle A to Z, nije bilo 2-3 dana, znam kukali ste, pisali ste mi na Instagramu, koji je sad više nije @pentim, sad je @dabom, vrati dobio svoj izmenik. Ali dobro, pričamo o svemu tome i promjenama koje slede za Jungle A2Z, kraj sezone je uskoro i tome ćemo da pričamo, ali pre toga, znate kako ide, prošla epizoda, pa, i naravno Runi Masteriz za ovu epizodu, ostalo još samo malo epizoda do kraja, tako idemo full focus, nema schedule, epizode će izlaziti, ja ću li kačem na Instagram, ali ajde krenemo u ovu pa da pričamo! Ajmo ljudi, uđemo u ovaj game, igramo u ruletu u džungli, nisam dobio liš od Kajsi, ne znam kog razloga, ali dobro, nema veze, mi ćemo moći ovo da očistimo bez ikakvog problema. Urlet džungli uopšte ljudi nije loš. Ranije si igrao dosta u džungli, međutim sada se ne igra. Uzimate dabrove, onda posle dabrove uzmete E, startujete Hunter's Machete, možete čistiti džunglu jako lako. Uvek gledajte gdje sam da vam je pasivne nogice kad vam se vrate da možete da prokujete. Tako da ono ljudi. Urgo jungle, kao što sam rekao, nije loš, ali sad možemo da krenemo i da pričamo o tim malim promjenama koje će biti za jungle i duzi ljudi, znači nećemo da jurimo s epizodama, nećemo izbacivati onako mnogo, jer znam da se mnogo vas žalilo kako niste stigli da povratate sve epizode. Tako će biti svaki drugi dan, svaki dan, otprilike 4-5 epizoda nedeljno. Patch će ovo da full edituje, znači bit će ono full kvalitet edita, nećemo više da se zabušamo i se zajebamo. Tako će biti dosta sprnjica, zezanja i forica, a za svu braću koje nisu stigli sve da pogledaju, moj iskren savjet jeste da odete i da bacite pogled na epizode koje niste, jer bližimo se kraju i uskoro ćemo završiti ovaj serijal koji smo započeli. I ono, krećemo neku novu pričicu, nešto drugačije. Tako da hajde da odradimo red buff, posle toga ću vas prebacim kada budem nešto pravio killove, pa pričamo dalje o streamovanju, o epizodama i ostalo. I da se družim, znate već kako to ide. Da li znam, bro. Nešto se nije flashao, brate. Ali rešili smo ga, imao je Ward ovdje što je najgore. Nemoj da umreš samo. On je legit dosta dugo. Kje Lux? A brate, pogodi ga. Okej, ja sam ga pogodio. Izaći će iz zida. I nećemo gubiti. Holy fucks, Lux, Flash, nešto, brate. Ljudi, ja sam prefidovan. Iskreno, prejak sam trenutno. Ovo bi trebalo da bude poprilično lagan game za mene. S obzirom da ću da radim insane damage. Kad dobijete 6. level, postavite 3 put jači. S obzirom da ono non stop mogu da držim double uključeno. I džizit ćemo džunglicu ono na keca, što bi se rekao. Okej, Rakan je uzao ovdje Ward ljudi, ako oni ne znaju, mi možemo da probamo da skočimo ovdje u fight. Ne bi da ultam. I moram se pazim, mogu bi ovdje da probaju da molina. Čak ima, ja mislim, možda i mogu da baci ult. I da mu usere. Okej. 2-0-1, o, možda sam trebao bacim odmah ult. Koliko mi je range? Nice. Let's fucking go! Snipe života, ljudi! Odakle smo ga pogodili, a? Iskreno, ni ja nisam bio siguran da ću ga pogoditi, ali reši. Evo ne. Rekao sam da neću da pizdem, inače ljudi, znači nema pizdenja, imamo samo onako se fokusiramo da razmišljam pozitivno, da probam da iznesem ove životinjice, ono, moramo da uđemo u Masters, ljudi, to nam je cilj za ovaj serijal, i ja se iskreno nadam da ćemo mi upasti, iako imamo životinjicu u timu, realno, ali evo sad ovo Luxih je ubila 1-2, zato što su i oni životinje, da se ne lažemo, tako da ono, lagano. Ali kažem, full edit ide, više će da jurimo opet na sprdnju, na zajebanciju, da Jungle A2Z za blista kao što je ranije blista. Znate već kako. Buci za pičke inače ako niste znali, a mi idemo da gankujemo bot ponovno.
Dižem, da mogu nešto da uradim. Nice! Rampage, jel stižemo i njega? Jel imamo i njega? Ne trebam se flashu, ne trebam bre. Reši 4-0, brati, kako sam lepo isprebio ovu zaju, još mi se flashovala, a pala je svakako. Ljudi, ako niste i dalje, opalite taj like, idemo 2 soma lajkova. Znam da ima i dalje puno vas koji ne znaju. Znači, od sad streamujemo svaki dan, ali na Facebooku. Brati, postao partner sa Facebooku, mogu od toga da živim sasvim solidno. Slažem stvarno, ni više nego dobro. I ono, zarađujem zaista super od toga, ali je super zato što su streamovi svaki dan, tako da evo ga Facebook stranica, idite zapratite me brzo, tamo bit će stream, ono, bukvalno svaki jeben dan. Let's go. Da, malo sam mislilo, iskreno. Fora je jedina slabost, znate kod Urgota, što nije toliko tanky, ono. Jer ja buildujem, kažem vam ovako, onda ću da bude malo... Malo skviše, ali zato damage je poprilično high. Od 6, od 9 levela ovo mogu non stop da držim aktivirano. Tako da nam je DPS pre-broken. Još Conqueror prokujete na to. Da, znači broken, da ne može više bude broken. I da, moram da vam najavim to, da vam javim. Ne ovog petka. Da, ovo će izlazi vjerojatno u četvrtak večer. Znači ne ovog petka, od sljedećeg vraćamo petak play-eva. Tako da obavezno šaljite vaše play-eve. Da brat može da reaguje. Kako vi igrate to, kakve play-eve ste pravili, znate već kako ide petak play-eva, tako da mail je petakplay-eva@gmail.com. Šaljite najbolje play-eve, možda, to znam možda, iskreno, verovatno ću počnem da nagrađujem najbolji play. Ono, ko bude poslao najbolji play da dobije neki rpa nešto. Ali to nećemo odmah da ubacimo, doćemo da ubacimo uskoro kad to napravimo da sve funkcionaše. Mora se backup ljudi, a mogu bi da dođem i da ubijem ovog. Samo ga jubi. Nope. Ne, opet sam ga omašio bre. A ne mogu brate, dva puta mašim free kill. Prvo sam snajpovao onu zaju brate iz, ja ne znam, sa druge mape. I sad sam dva puta omašio brate. Ne mogu da, mislim ubili su oni brate, ali dva puta da omašim ono. Inače on je pitao brate zašto mi imamo Urgota jungle. Pritom ga nosim za sve pare. Ne znam, pritom sam ga nosio za sve pare. Koliko me usralo. Dobio sam dangerous gain kad je trebao da mu ubije. Dobio sam shield ovaj. Sve sam dobio ljudi. Sve sam dobio. Inače da ljudi, na kraj serijala ćemo uzeti i ubacit ćemo ovaj, možda neku kompilaciju najboljih play-eva, to je prva stvar koju hoću da uradim, otvaranje kutija sa ovog akaunta. Razmišljao sam se da napravim jedno veliko otvaranje, pošto imam previše ljudi akauntova. Skontao sam da na jednom akauntu imam 100 kutija skoro. Da napravim otvaranje od 100 kutija, pa onda da rerolujem od tih 100 kutija, jer ono, baš imam previše na tom akauntu. Pišite dole u komentarima ako hoćete da pravim otvaranje, znači bukvalno 100 kutija imam na akauntu. I znate šta sve imam, na tom akauntu imam 100 kapsula onih champion. Znači bukvalno, niko, ja mislim, nikada nije otvarao više stvari nego što bi ja otvarao na tom akauntu, koliko imam stvari. Tako da sam u fazonu da uzmem i da otvaram sve, tako da pišite ako bi volili da vidite. Okej. Ne mogu Kane'a da ubijem, Kane je dobar proti mene zašto ne mogu da ga ulučem ljudi. Čekaj, kako ga nisam ja obratio? Gde mi je nestao lik? Gde mi je nestao? Čekaj, on ga je ubio nekako dok sam ja jurio da vratim, a pritisnuo sam brate. Pritisnuo sam brate, čim sam mogao pritisnuo sam pritisnuo. A brate, znate koji play bi bio? Da sam se vratio sa Syndrom, em što bi dobio onaj dangerous kurac, em što bi ga rešao, nema veze ljudi, idemo konačno win u Jungle Etuziju, vraćamo se na stare, dobre staze, kažem vam ljudi, epizoda. Ova je bila ključna da napravimo tu promenu,
Zen Aim is back, tako da sam spreman ljudi da dominiram. 1, 2, 3 epizode je bila jako, jako dobra što se tiče gameplaya. Možda ne toliko zanimljivo, ali možete da vidite kako da igrati. Da, vi kri challenge vam i dalje da igrate Twitch u džungli, tagujte brata na story ako ste igrali Twitch u džungli, šaljite. Daćemo GG well played. Kajsi, ona je bila najbolja od najgorih. Opa, video emisije. One year anniversary, dobro, dobro. Plus 16, biće napeto, biće napeto, će dajmo njena, dobro. Nije nemoguće, damage run. Damage run tu. Dobro ljudi, to je bilo to za ovaj epizodu Jungle Enthusi, ako vam se svidjela, opalite taj like, subscribeujte se, postanete gamera, blizu smo 56.000. I naravno, opalite to zvonce da uvijek znate kada izlaze klipovi, a mi se već gledamo najvratnije sutra u sljedećoj epizodi Jungle Enthusi. Peace ljudi. Break men to break their shackles.